Šta nas dvojica imamo? Meni i tebi sirot. Ne, ne, ne. Dobro. Ti i ja smo sirotinja. Šta ti imaš? Ajde, na sebi nemaš ništa. Jebo ga. Ti i ja nemam ništa. Ti i ja, šta nam više mogu uzeti nego što su nam uzeti? Odemo i ti, ajde, pusti. Šta ja? Ti o sebi. Taj je bio kao pripravnik. Da? Kod mene pripravnik. Gde? Kod mene u Vencu. U Kobasičari? U Kobasičari, poslom prešao u Neoplantu. Pa sigurno spoštaj. Bio je načak. Da. Ponovo? Dobro. Kako si rekao? Anonoj Sremanc, da. Alo? Joj, je stan. Bojo, ti si? Joj, mogli... Joj, je stan. Ali Bojo, ti si? Alo? Joj, je stan. Kako je užasno kod Joj u stanu? Joj, je stan. Ajde. Bojo, ti si? Joj, ima li Joje? Ima li Joje? Da? Taj drugi je kod mene bio pripravnik. Gde? U... Ne, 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 ne. Ne, ne, ne. Nije muško. Ne, ovde ni slučajno, u ovako renomiranoj firmi. Nego? Ma, u Kobasičari i Venac na Divča. Divča, na Divljačina. Posle on prešao u Neoplantu. Izvide, ovaj pa... Jer su pravili divlje svinje i obične. Pa da bi lepo popularno divlje. Nego? Ma, Kobasičari i Venac. Dok sam ja bio u Kobasičari i Venac, on je bio na Divljačima, na Divče. Divče smo ga zvali, na Divljačima radio Sidnozajsko ono kocke vakumirano. Jesno bilo da se kupi za srnetina i svinje. Pomešano. Pa ko to ima u ovoj zemlji, druže, da neko te obilazi? Pa ima stari ljudi, to moja baba neće da shvati, koje niko ne obilazi. Deca i ne jebu 2%. Ja, pa ovo možda bude skeč od 10 sati. Da, da, da. Kako je sretna tvoja baba. Da. Ko dželat? Žik. Da. Kad stane, uveče kad kosi kod nas, pa to obuče, on obuče to i kad kosi s kosom, kad stoji... Bog te jebo! Dobro. A kad prst na krvi, kad one trče? Pa ću ja ući. Dobro. Kladite se, kad trče, kladite se koja će duže. Alimentaciju plaćam. I ja onda više pred firmu. Ne, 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 pre, ne, ne, pre, ne, ne. Pa je... A, Bože, stoki. Ajmo, pa ne. Baba me je pred svima rekla i tera me da platim. Ja i svog. I svog džepa. Tu kaznu koja je prilična. Velika, velika. Prilično velika kazna jer je higijensko. Jer je kao... Ne možeš misliti, malo dlaka. Ne, jer je kao ljudska konzumacija. Ko, ajde, Dile? Da. A ja kažem, ljudi, ako vas to ne vrijeđa... Koja je prilično velika. Prilično, da. Zašto? Zato što ja sada već duže vreme plaćam alimentaciju. A kad drugo da preskučiš jedan mesec alimentaciju, pa im oni mamu. Dobro. Ne, ja ću reći, ne, skida se automatski. Nego što 40 godina mene teta kao ja ne znam da on mene koristi jer ja sam jado jadni, pa šta je rezao koliko što je ruke u Njemačku. Tebi ovaj pored kaže Turčin, koji bolje plaće. Ja kod vide malo kad odem u radnju, kada kaže, opa Đorđe, danas bila boranija, riba s lukom. Nisam očekio riba s lukom. Ha? Neki dan smo otvorili firmu, ja, Torbica Korica, cijevi i karami. A koji je Korica? Pa joja, Jovan Korica. Jovan Korica, Savama. Joja. Kosti, jesmo govorili prezime? Nismo. Ajde da vidim, šta tu ima? Ajde, da vidim.
Šta? Jesu Slovaci, da ti kažem, mahom koncesivno opulsivni. Koncesivno opulsivni. Da, što? Da. Da. Neće da kaže, babi, ti si srećna žena jer ima neko da te gleda, ima jedan Makedonac, uselio je kera, a majku stavio u dom. A ti si sretna žena... Hahahaha.